Svakog dana u Srbiji jedno dete oboli, a svake nedelje jedno dete umre od raka. Od svih bolesti u dečjem dobu i adolescenciji, rak je prvi uzročnik smrti. Ohrabruje međutim činjenica da je rak kod dece izlečiv u preko 70% slučajeva, ako se dijagnostikuje na vreme i pravovremeno leči. Najčešće maligno oboljenje kod dece je akutna leukemija, gde je i procenat izlečenja najvećih, oko 80%, a terapija traje 105 nedelja. Dete je se lečilo u toku 2013. i 2014. godine. Imali smo stvarno veliku podršku i svih građana dobre volje i Nurdora, i ta podrška kad dođete, se susretnete sa takvom dijagnozom, znači vam razgovor sa nekim ko može da vas razume. Prosto to je udruženje koje su osnovali roditelji čija su deca se bila u našoj situaciji i znali su na pravi način da vam priđu, da vam pomognu u tako teškim trenucima. Poslodavac nije imao razumevanja, bili smo uz svoje dete, tako da šta ćete, život ide dalje. Znači ostali ste bez posla? Da. Majka četvoro deca Tanja Bukorović lečila je sina 8 meseci. Lečenje je uspešno završeno 2012. godine. Zahvaljujući podršci Nurdora, uspešno je prebrodila najteži period u svom životu. Nurdor tek te godine otvorio prvu roditeljsku kuću na Bežanijskoj kosi u Beogradu. Ja sam bila prvi stanar sa mojim sinom u roditeljskoj kući. Ne znam kako da vam objasnim koliko znači podrška u tim trenucima kada je čovjek u toliko teškoj situaciji, rasejan i treba da se posveti detetu, a pritom ima nenormalno teške uslove uopšte lečenja, jer njegova bolest se leči se kroz dnevnu bolnicu. Nema zadržavanja u bolnici da se leži, njegovo lečenje je trajalo 8 meseci intenzivno. Zahvaljujući aktivnostima Nurdora, danas je u Srbiji otvoreno 5 roditeljskih kuća, 3 u Beogradu i po jedna u Novom Sadu i Nišu. Sada su sve aktivnosti usmerene na prikupljanje novca za izgradnju dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u Nišu, koje se nalazi u jako lošem stanju. Čačani su svoj doprinos dali kupovinom balona i magnetića, a akciju su podržale brojne ustanove i škole. Pomogli smo tako što smo kupili balone našoj deci i magnete, došli smo da podržimo ovu akciju i da se izgradi hematološki centar u Nišu. Eto, nadamo se da će naše malo nekome značiti puno. Mi smo u nedelju došli i na ideju da napravimo kolače koje ćemo deliti u jedan sat, da pomognemo u stvari da prosvetimo, ne da prosvetimo, mislim da prodobimo svest ljudi o tome da postoje deca koji imaju rak i u Čačku. Današnja akcija Nurdora završena je u 13 časova puštanjem balona podrške za sve mališane koji se leče i u znak sećanja na one male superheroje koji više nisu sa nama, sa porukom: seti se svaki dan.